Pogledajte kako da napravite chocolate chip cookies, najukusnije i najpopularnije američke kolačiće. Divno se slažu s kafu, a mogu i da se poklone. Možete da im dodajete razne sastojke, ali najvažnije je da imaju komadiće čokolade, makar to bile M&M bombone. Najpre pripremite sve sastojke. Mikserom umutite 170 g omekšalog putera. Tome dodajte 50 g belog šećera, i 150 g smeđeg šećera. On daje kolačićima poseban ukus. Mešajte šećer i puter mikserom sve dok ne dobijete ujednačenu i kremastu smesu. Zatim dodajte jaje jedno po jedno, zapravo jedno celo jaje i jedno žumance. Stavite jednu kašiku ekstrakta vanile i na kraju dodajte brašno 300 g u kojoj ste umešali pola kašičice soli i pola kašičice praška za pecivo. Pošto ste umešali brašno testo, vreme je da mu dodate komadiće čokolade. Možete koristiti chocolate chips ili secite cijelu čokoladu na manje komade. Pored čokolade, kolačićima možete da dodate suvo voće ili orešaste plodove ili M&M bombone. Gledajte da ukupna količina tih sastojaka bude oko 250 g. Zagrejte rernu na 165 stepeni Celzijusa i počnite da oblikujete testo. Rukama oblikujte testo dok ne dobijete kuglice veličine golf loptica. Ređite ih na plitak pleh koji ste obložili papirom za pečenje. Gledajte da napravite veliki razmak između kuglica. Možete testo da vadite i kašikom za sladoled. Ukoliko koristite recept za tanje i šire kolačiće, onda morate da napravite i veći razmak od ovoga koji da. Ukoliko želite da se komadići čokolade vide, onda ih naknadno nanesite na testo. Stavite prvu turu kolačića da se peku u rerni 15 do 18 minuta. Preostalo testo možete i da zamrznete i da ga kasnije ispečete. Kada su kolačići ispečeni, posle par minuta prebacite ih na rešetku da se malo prohlade. I tako smo dobili debeljuškaste kolačiće, spolja hrskave, unutra mekane, koji divno mirišu na čokoladu. Koliko pak više volite široke i tanke kolačiće, onda pogledajte u mom američkom kuveru recept za kolačiće sa M&M bombonama, koja deca obožavaju. U opisu ispod videa pogledajte linkove ka receptima za slične kolačiće.